Školska takmičenja i razni kvizovi znanja za Dunju Vidić predstavljaju izazove na kojima veoma rado učestvuje i uspešno predstavlja stečeno znanje. Ova pametna, svestrana i skromna učenica 6.3 odeljenja Osnovne škole Sremski front u Šidu na nedavno održanom matematičkom internet takmičenju osvojila je prvu nagradu. Kako kaže, zadaci nisu bili laki, a pored toga uz nju su se takmičili dobro pripremljeni učenici sa odličnim uspehom, tako da joj ova nagrada puno znači. Najteže mi je bili su ti zadnji koje su slali i to u drugom kolu. Prvo kolo nije bilo nešto pretjerano teško. Da, pored ove diplome vidimo tu su i druge diplome, pa pohvali nam se gde si sve učestvovala, na kojim takmičenjima i šta si postigla. Učestvovala sam na Misliši i prethodnih godina, ali nije bilo nekih ovakvih uspeha bitnih. Na Dabru sam učestvovala, prošle godine sam se kvalifikovala na državno i osvojila zlato, to mi je kao omiljena nagrada. A kako je to Dabar takmičenje? To je isto matematičko, informatičko više takmičenje. Isto se radilo online i to je kao najbolja, da tako kažem, nagrada. Naravno, ne samo i u matematici i u srpskom, na primjer, u recitatorima sam prošla na opštinsko i volim jako da igram šah, tako da sam i u šahu pre godinu dana, tačnije u petom razredu, sam se isto kvalifikovala na opštinsko i osvojila treće mjesto. I to mi isto jako znači mi kao nagrada. Njen ključ uspeha je sljedeći. Zavisi ako imamo neki kontrolni odgovaranje, to mnogo više učim nego kada, na primjer, imamo da učimo samo ovako za ponavljanje na času. Meni je poenta što ja mnogo slušam na času, da više zapamtim na času, kući samo par puta ponovim i zapamtila sam. Pri učenju veliku podršku pružaju joj njeni nastavnici, ali i roditelji. Ja sam još u ranijim razredima sam iskazala ljubav prema matematici i mnogo me je učiteljica Zdenka Lomljanski, ona mi je mnogo pomagala. Stalo mi je stala zadatke, pokazivala posebno, išla kod nje na časove. A sada u višim razredima nastavnik tehnike i tehnologije, to mislim Šeremet, on mi isto tako šalje zadatke, pomaže mi, pokazuje mi, idem na te neke dodatne kao časove stvari, na letnji kamp sam išla i tako. I u porodici, mama i tata uglavnom, pošto tati jako dobro ide matematika, onda me i to pokaže kad mi nešto ne shvatim na času i tako, a mama mi za sve ostalo uglavnom pomaže. Razgovor sa Dunjom bio je pravo zadovoljstvo. Ova ljupka i veoma inteligentna tinejdžerka planira da niže uspehe i stekne Vukovu diplomu. U nekoj daljoj budućnosti sebe vidi kao stručnjaka informacionih tehnologija, a za to je, kako vidimo, postavila dobre temelje.